Pitam se koji je Luben izabrao za prvi izazov. Lubenica? Ali kako se može spremiti lubenica? Ema, imaš li neke ideje? Sigurno se može smisliti nešto neobično. Ej, pazi malo! Ups, izgleda da Ema sada ima mnogo manje opcije za kuvanje lubenice. Ali može se smisliti nešto drugo, zar ne? Smislila sam nešto. Dobri alati, ali kako ću ti pomoći sa lubenicom? Ne, to definitivno neće uspjeti. Ne, ni to također. Ne, ovo ne valja. Ostale samo kanta. Plašim se da pitam šta će ti. Fuj, ta lubenica je skupila toliko prašine. Ona se sigurno više ne može jesti. Ema, planiraš to da baciš, zar ne? O ne, ona hoće da posluži Tobenu. Kakav užas. Baka je razočarana. A vrijeme je da se pokaže Emi kako izgleda lepo serviranje lubenice. Oho, kakav udarac. Wow, lubenica se dobro očistila. Svaka čast, bako. Sada uzima poseban nož da bi je lepo isekla. Sjajno. Ostaje da se to stavi lepo na tanjir. Ovako. Izgleda da je ostalo pače višak. Pa mogu ga pojesti. Došao je red našeg šefa Betty. Gledajte pažljivo jer radi pravi majstor. Oho, kakav neobičan oblik. To je pravo remek delo. Sada Betty seče još malo sa kraja. Sada tako. To se može gledati beskrajno. I... O da, pogledajte to čudo. To nije lubenica, to je pravo savršenstvo. Bravo, Betty. Sva tri jela su spremna, što znači da je došlo vrijeme izbora. Wow, kako sve izgleda cool. Počet ću sa ovog jela. Kakvo sočno pače. Lubenica bez kore je super. Definitivno like. A šta je ovo? Je li to šala? Ovdje je neka prljavština na kori. Fuj. Ovo je već interesantno. Sad ću da probam. Pitam se da li će se Bene dopasti Betino jelo. Izgleda da mu jedan komad nije bio dovoljan. To je već dobar znak. Čini se da je izbor to između bakinog i Betinog jela. Da, naš šef pobeđuje. Čestitamo, Betty. To je dostojna i što je najvažnije, zaslužena je pobjeda. Šta reći, majstor si. Nova runda i to je... Šta? Jaje sa iznenađenjem? Nevjerovatno. Kako se to može spremiti? Nemam pojma, ali pokušat ću. Šta može biti lakše? Treba mi ovo, da još ovo i ovo. Odlično. Kako se to sprema? Naravno mogu da probam ovako, a možda ovako. O ne. Izgleda da je bakino jaje iscurilo iz ljuske. Šta sad radi? Naravno, to je dobra ideja. Prosipa ostatak jajeta, ostavlja ljusku, ona će nam trebati. Sada malo želatina, dodaje vodu, ubacuje pače kivija i meša to sve. Zatim treba da se uradi isto, ali sa različitim bojama. Oho, toliko šarenih lepih boja. Sada uzimamo dobijenu tečnost u špric. Odlično. A sada će nam biti potrebna ljuska koju smo ostavili. Punimo je tečnostima različitih boja redovno. Super, ali Betty ne izgleda impresionirano. Sad ću vam pokazati šta je pravo Kinder jaje. Prvo ću istopiti belu čokoladu. Ispao je savršen čokoladni fil. Sipam ga u 3 različite posude. Sad ću dodati malo boje. Predivno. 1, 2, 3. Sad nam je potreban poseban kalup u obliku jajeta. U njega sipam naš fenomenalan fil. Potrešću ga malo. Sad ostaje da se ohladi. Otvaramo. O da, to je to. Dodat ću šlag i fil u našu ljusku. Zatvaram. I najbolja Kinder jaja su spremna. Pa šta? A vreme je da skinem ljusku i pogledam svoj rezultat.
Da, mislim da će se Benu više dopasti moj desert. Pogledajte ovu lepotu. Ema, šta radiš? Izgleda da ništa. Ema, moraš hitno da smisliš šta ćeš da pokažeš Benu. Ostalo je jako malo vremena. Ema je počela da radi. Izgleda da je ovo iznenađenje koje će biti u jajetu. Ili u balonu. Da li neko razume šta je zamislila? Šta? Nutella? Zašto Ema pokriva balon Nutellom? Toliko pitanja. Samo jedno je sigurno. Sa Nutellom čak i balon izgleda ukusno. A ipak je zanimljivo znati šta sve to znači. Ovo je posljednji korak. Slatke konfete. Ali to još uvek nije jestivo. Eto, vreme je isteklo. Sad će Ben napraviti izbor. Eci, peci, pec, ti si. Počet ću od ovoga. O, koliko boja. Jel ovo žele? Ne volim toliko žele, ali generalno nije loše. O, šta je ovdje? Wow, koliko šlaga. Obožavam. I čokolada se topi u ustima. Jednostavno super. Kakav ogroman desert. Wow, Ema, da li je to sve bila šala? Pa, barem je to pravo iznenađenje. Mada nešto mi govori da to neće biti dovoljno za pobedu. Ko će pobediti, Bene? Naravno da Betino jelo. Još jedna sigurna pobeda. Bravo. Šta nas čeka u trećoj rundi? I to je krofna, odlično. Nadam se da naši takmičari imaju dovoljno iskustva u upravljanju krofni. Pa, Betty samopouzdano počinje da priprema testo. Naravno, za profesionalca kao što je ona, to je prelako. Gledajte kako ga meša. Testo je skoro spremno, ostalo je još malo. Isekla je veliki komad testa na nekoliko malih. Čekajte, a zašto Betty to radi? Hoće li napraviti mnogo krofni? Gledajte, sada dodaje boju. Wow, baš lepo. Još malo gnječi komad testa. A sad ga treba razvaljati. Baš dobro rukuje okolagijom, super. Sad je sve postalo jasno. Treba razvaljati i druge komade ofarbane u različite boje i staviti ih jedan na drugi. Sad se sve to pretvara u jedan veliki komad testa boje duge. Odlično, onda to treba uviti ovako. Betty, kakva lepota. Jao, kakva sveža jabuka. Biće mi potrebna. Izgleda da imamo lopova u našoj kuhinji. Ema, bolje se zauzmi svom jelom. Pazi, bako, Ema će pojesti sve tvoje sastojke. Izgleda da je naš lopov otkriven. Šta ćemo s njom, bako? Treba razmisliti. O da, ne postoji bolji način da se lopuža nauči pameti nego stari dobar prank. Drži se, Ema. Sada te umjesto slatkoće jabuke očekuju gorčina svežeg luka. Fuj, odvratno! Možda će ovaj prank malo da smiri Emu. Ema, probudi se. A vreme je da počneš da praviš svoju krofnu. Šta to? Oho, kakav zanimljiv način da se oblikuje krofna. Glavna stvar je da je uspelo. Dodajemo šlag. Nije loše. Malo bombona odozgo za dodatan ukus. Da, nažalost, samo malo. A dobro, i tako je dobro. Sada Ema može bezbedno da se vrati svom telefonu. A kako je bakina hrana? Oho, baka stavlja pače jabuke na štap. Umače jabuku u testo. I stavlja ulje. Samo par minuta i... Wow, kako ukusno izgleda. Svu ovu lepotu preliva čokoladnim sirupom. Naš kuvar je skoro završila. Kako velika i lepa krofna. Betty je seče na pola. Izgleda da će dodati fil. Koliko krema. Malo slatkih konfeta, savršeno. Sad pokriva sve. Gotovo. Neverovatno. Hej, Ema. Zapravo mi već počinjemo. Da, prijatno, Ben. Ko će pobediti u trećoj rundi?
Izgleda da Ben želi da proba prvu Betinu krofnu. Wow, tako je velika. U njoj ima toliko fila. Izgleda da je prevelika i da ima previše fila u njoj. Jao, raspala se. Sljedeće je Emina krofna. Moram reći, dobro izgleda. Nije loše. I konačno, Bakina krofna. Pa, Bene, šta kažeš? Da, ekstra. Ben je oduševljen i mi smo odlučili ko je pobednik. Čestitam, bako, ovo je zaslužena pobjeda. Jao, hvala, unuče. Daj mi naočare. Ne vidim ništa. Jede mi se krofna. Hoćete moći da napravite takvu? Da vidimo. Da, hoću. Spremna sam. O, rado ću napraviti takvu krofnu za tebe. Prvo treba sipati testo u ovaj uređaj. Treba napuniti sve ćelije. Tako je, sad ću zatvoriti i malo sačekati. A moje krofne će biti šarene, jer su obične krofne jako dosadne. Moje krofne će biti najlepše i naravno najukusnije. Sigurno ću pobediti u ovom challenge-u. Zatvaram i čekam. Svaka ti čast. A šta je kod tebe sreda? Ja sam napravila crne krofne, ali nešto nedostaje. Da, znam šta. To je ukusan sos. Stvar, pomozi mi s tim. Jao, kakva noćna mora. Plašim se ga. Hvala, Stvar. Sad imam gdje da sipam sirup od jagoda. A sad mi treba ovo. Tako će mi biti zgodnije ukrašavati krofne. Da, to mi treba. A, krv! Zapravo, to je sirup od jagoda. Joj, kako si me uplašila. To je bilo smešno. Sad ću obojiti svoje krofne sosom i najukusnijom glazurom. Dekoracija je savršena. A ne znam, izgledaju grozno. O, moje krofne su također spremne. Stavit ću ih na tanjir i ukrasiti šećerom u prahu. Ovo je klasični i najbolji recept. To je to. A gledajte šta mi je ispalo. Nije loše. Super, bako. A vidi kakve krofne sam ja napravila. Divne su. Svaka čast. Hoću još da dodam slatke konfete. Jo, ne otvara se. Hajde, bre. Ups. Okej, posuću ih ovako. Baš mi se sviđa kako je ispalo. Jedi, Jill. O, kako su lepe. Ova krofna je vrlo zanimljiva i smešna. Probat ću je. O, baš je ukusna. Sviđa mi se. Šta je dalje? Ova krofna izgleda baš obično. O, nije loša. Može se jesti. O, ove krofne su prelepe. Tako lepo mirišu. Jedva čekam da probam. O, da, divne su. Sve krofne su dobre, ali jedno jelo je bilo bolje od ostalih. Ovo. Ja sam pobedila. Cool. Kako se otvaraju? Jede mi se pasta. O, taman mi je voda provrila. Tako da ću brzo spremiti najlepše špagete. I moja voda je verovatno provrila. Moram proveriti. Stvar, dođi. Moraš mi pomoći da saznam da li je voda proključala. O, hvala. A vidim da jeste. Sad ću ubaciti špagete u nju i sad čekati da se skuvaju. Enid, šta čekaš? Ja ću sama napraviti špagete. Jo!
Ups, sva sam u brašno, ali nema veze. To je čak i zabavno. Sipat ću brašno na dasku i spremit ću domaće špagete. Obavezno treba dodati jaje i so. To je to. Moje testo je skoro spremno. To nije lako, ali ispašće će ukusno. Imat ću najneobičniju pastu. Sad treba iseći testo i dodati malo jestive boje. Tako je. Moja pasta će biti obojena u sve boje duge. Sad treba oblikovati svaku grudvicu. Odlično. A sad ću ih iseći na male komade. I naravno treba mi renda. Uz pomoć nje ću oblikovati svoju pastu. To je to. Sad to sve treba skuvati. Tako si pametna. A moje jelo je skoro spremno. Dodat ću samo malo kečapa. Jao, ne vidim ništa. Gdje je kečap? Moje naočare. Je li to kečap ili nije? Bako, daj da ti pomognem. Treba se otvoriti, izvoli. Jao, mislim da sam se umazala u kečapu. Da, to je sigurno kečap. Ups, ali to je smešno. Moram da pazim. Nemojte se smijati. To je to. Završila sam. I ja sam završila. Stavljam u tanjir. Ovdje nešto nedostaje. Stvar, dođi. Sad ćemo učiniti ovu pastu lepšom. Da, bravo. Mastilo sipe je ono što mi treba. Crna boja još nikad ništa nije pokvarila. O da, moja pasta izgleda baš stilski. Mnogo mi se sviđa. Ali nedostaje još crvene boje, tako da ću dodati kečap. Ovako, super. Ali sa očima će biti još lepše. Sreda, šta to radiš? A šta je kod tebe? Moje jelo je kao i uvek lepo i svetlo. Probaj. Kakvo je to čudno jelo. Moram da probam to, ali iskreno malo se plašim. Fuj, odvratno. O, a ovu pastu ću rado pojesti. Da, baš je lepa. Oho, ovo jelo je definitivno najlepše. I mnogo je ukusno. Ovo je pobednik. O, pobedila sam. Moram se pripremiti. Hoću nešto da popijem. Nešto ukusno i slatko. Stvar, jesi li spreman? I ja sam spremna. Joj, za malo nisam pala. Šta je tamo? A vidim, žedna si znači. Mogu li početi? Hvala. Dakle, uzet ću lepe, ali jako kisele bombone. Prvo ih treba otvoriti. Sad ću to staviti u kalupe. Ovo će biti raznobojno čudo. Što? Nema više? Dobro, nema veze. Sad treba staviti ovo u rernu. To je to, gotovo. A sada treba ohladiti jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Wow, kakva lepota. O da, ova čaša je prelepa. Napravila sam nekoliko lepih čaša. A sad ću uzeti M&M's bombone i rasporediti ih po bojama. Biće veoma lepo. Bako, vidi kako umem. Nastavljam. Stavljam M&M's u čaše i naravno sipam Sprite. To će biti najbolji koktel, a sa šlagom će biti još ukusnije. Još malo konfete za ukras. I male slamčice. Izgleda veoma slatko. A ja ću napraviti svojoj unuci veoma zdrav koktel od celera. Uzet ću celo povrće.
odvratno. Jill se to sigurno neće svidjeti. Eto, moj najzdraviji koktel je spreman. Ima puno vitamina. Za ukras ću staviti grančicu celera i slamku. To je baš dobro, zar ne? Ne, stvar, čaša. Uzet ću odgovarajuću čašu i namazati je sirupom od jagoda. Šta da sipam ovdje? Neka to bude Sprite. Dodat ću jestivu boju. I promešat ću koktel s slamčicom. Stvar, pomozi mi. Jao, opet si me uplašio. Sreda, skloni ga. Stvar, požuri. Super, hvala ti. Šlag je baš ono što mi treba. Baš liči na mozak. Dodat ću još malo crvenog sirupa. Oko i pauka. Odlično, svaka mi čast. To je savršeno. Završili smo, Jill. O, kako lepo. Probat ću ovaj koktel. Baš je lep. Sviđa mi se. A ovaj, šta je to? Fuj, neću ni da ga probam. A ovaj hoću. O, kako lepo, oduševljena sam. I čaša je stiva. Juj, baš je kisla, ali piće je ukusno. Ovo je pobednik. O, opet sam pobedila. Tako sam srećna. Šta spremam ovaj put? Sad želim salatu ovakvu. Važi. To nije problem. Aha, razumela sam te. Treba uzeti liske salate i pocepati ih. Jao, Sreda, hvala ti, ali nož bolje skloni. Trebaju mi ovi zeleni listovi. Mnogo su zdravi, mirisni i ukusni. Sada ide meso. Treba ga iseći i lepo servirati. O da, odlično mi ide. Sad mi treba paradajz. I naravno krušne mrvice. Skoro sam završila. Ostalo je dodati malo sira i to je to. Završila sam, a ti? A ja sam tek počela. Ja ću koristiti ovakve lepe kalupe. Napravit ću figurice od krastavca, rotkvice i paprike. O, to je mnogo lepo. A sad ću to nabosti na štap. Eto, kao da pravim roštilj. Baš lepo. A tebe neću ni da pitam šta spremaš. Kako zabavno. A sad ću napraviti buket. Ovo će biti ukusni buket od povrća. Ja sam genije. To uopšte nije zanimljivo. O, crvena paprika. Treba mi. I seći ću je. Ovako. Treba skloniti sve suvišno i napuniti papriku salatom. Krastavac treba očistiti i tanko iseći. Ovo baš liči na jezik, jel da? Od maslina ću napraviti oči. Dobila sam ovakvu slatku njušku. Poješće nas. Moguće. Moji monstrumi su spremni. O, koliko hrane. O, kakvi štapići. Zanimljiva salata, ali iskreno nije baš ukusna. Šta sljedeće da probam? O, ko je to? Šta je to crno? Ne razumem. A, to je maslina. Mrzim masline, fuj. Ostala je još jedna salata. Sir i piletina, prelepo. Evo pobednika. To, pobedila sam. Baka je najbolji kuvar. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep feel.
Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek dela. Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. A dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjam. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica.
Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavno viršle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, Prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Dakle, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. Tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. Evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. Malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklagijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mlijeko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. Kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovde. Smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svetlo? Jel se plašite mraka? Šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smešno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you. Ovo je
Bakin koktel, sad ću ga probati. Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. To, hvala svima. O, šta je ovo? Novi izazov? O, pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako, čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. To je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow, samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko. I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo.
Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. Kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, pa mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore. A na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. Kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. Ja baš zaostajem od čega. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. Smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. Sve jasno, spremna sam da počnem.
A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ama ne boj se, to je za džem. A napunit ću špric džemom. I zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stegne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. O, wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. A hoću nešto čokoladno? Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo sve promiješati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zalediti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. O, hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Jao, šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ni sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama.
Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super! O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovde. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro.
Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. A sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa! Kako slatke mace! Hoću da ih probam? Da, ovo je jako ukusno! Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam! Ovo jelo je pobedilo! Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. I ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. O da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. Da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Jao, moramo se brzo sakriti. Ja ću se sakriti tu, jel može? Šta, ali vidiš se. Oj. Mike je tako smešan. Smislila sam. Sakrit ću se ispod tepiha. Da. Hej, ti, Jane. Dobro, moram i ja smisliti gdje da se sakrijem. Jao. Izvini, molim te, nisam te video. Gledajte koliko perika ima baka. Pozajmit ću jednu i pretvorit ću se bakom.
Okay. Halo, deda. Ćao. Šta pričaš? A, to je baš smešno. Jao, Mike. Mike, prestani da se glupiraš. Moraš se sakriti. Izvini, izvlaču te kasnije. Oho, kako lepa perika. Kladimo se da ću više ličiti na baku nego Mike. Odlično. Da, tako je. Baš liči na baku. A sad ću se pretvoriti ogledalom i baka će misliti da je to njen odraz. O, odlična ideja. A ja ću se sakriti iza fotelje. Jao! Treba naći drugo mesto. O, kako velike biljke. Pitam se da li će me baka primetiti ako se sakrijem tu. Iza ovog lišća se sigurno neće vidjeti. Nikol je stala umjesto ogledala. Sad ću je golicati. Hej, pusti me, Mike. Dobro, dobro. Onda ću se ja sakriti iza zavese. Da, odgovara mi po boji. A, gde ste pobegli? A, da vidimo. Možda tu. O, ispod kreveta nema nikog. O, šta je to bilo? Čudno. Možda mi se učinilo. O, s ovog drveta pada lišće. A treba ga hitno zaliti. Let's go! Da, tako je. Jao, fuj. Ha, imam te nevaljalice. Našla sam te. A više nećeš plašiti baku. Sedi ovde, a ja idem da nađemo stale. Ova zavesa se čudno pomera. Još i patike vire. Ha, a našla sam te, druže. Tu nema nikog. Jel da? Hey! Okay. Tišina. U pomoć. Oh no! All right. Hajde, brzo sedi na fotelju za nevaljalce. Eto, i mene su uhvatili. O, kako sam se prolepšala i pomladila. A divno. A ko to voli da pleše? A, ja volim da plešem. Ups. Jel, bilo je zamalo? Ajoj. Baka je na lusteru. A mi smo spašeni. Hajmo da se sakrijemo u drugoj sobi. Brže. Idemo. Jao. Moja glava. Kako me boli. Stanite, svakako ću vas naći. Jao, gde da se sakrijem? O, znam, tu je pun ormar odeće. Pretvorit ću se vešalicom. Da, tako je. O, ne, to je loša ideja. Možda stati iza kuće za lutke? A, šta mislite? Ma ne, tako se isto vidi. Okay. O, kako velika vreća za sedenje. Zakriću se u njoj i niko me nikad neće naći. All right, all right. A gde ja da se sakrijem? O, staću ovde. Da, tako je. Jao, tako će me baka brzo naći. O, a možda se sakriti ispod čebeta? Jao, i tu se vidi. O, a šta da se sakrijem? U medi. Da, to je bolja ideja. Ćao svima. Sad se ne vidim. O, baka je već blizu. Mogu da legnem ispod kreveta. Da, tako je. Hajde, izlazite odmah. Naći ću vas. Dobro, ko se to krije u ormaru? Vidim nekoga. Šta? Odlučili ste da prevarite baku? Neću vam to oprostiti. Sad ću svakog naći.
Jao, baka je blizu. Šta je to bilo? Čula sam nekoga. Moja ruka. Ajoj, Bože! Vreća se pomera. Šta je to? Izgleda da sam poludela. Pa to smo mi, bako. Čega se plašiš? Ja sam ispod kreveta. A ja sam u vreći. Znači tako. Nećete se sakriti od mene. Stanite. Svakako ću vas naći i kazniti. Šta je tu? Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Ali ne smemo da ih jedemo. Bolje da se sakrijemo njima. Dakle, napravit ću rupu u stolu i sakriću glavu u bombone. Devojke, gledajte. A sad me zatvorite. Ajde brže. Shvatila sam dobro. Da, tako bolje. Dobro je spalo. Šta je, Mike? Baka već dolazi, sakri se. Jo, tačno. Treba nešto smisliti. Gde da se sakrijem? Možda u frižider? Zauzeto je, zatvori vrata. Dobro. Okay. Ćao. Ej, traži sebi drugo mesto. Ovo je zauzeto. Dobro. Možda se sakriti u reznu? Ne, neću stati u nju. A ovde? Nice. Tu je prazno. Dakle, sakriću se ovde. Odlično. Gde ste se sakrili ovog puta? Baka sve čuje. Šta je to? Izgleda da je večera spremna. Uhvatila sam te, druže. Hajde, izlazi. Jao, kako vruće. Oznojila sam se dok sam trčala za vama. Treba napraviti gutlje hladne kole. Da, hvala ti, draga. Šta? Nisam razumela. Jel mi se učinilo ili ima nekog u frižideru? Ups, ćao, bako. Izlazite, mlada damo, dok se niste pretvorili u ledenicu. Okay. Tako se možeš prehladiti. Šta je to? Da vidimo. Staza od bombona me vodi kod posljednjeg nevaljalca. Sklonite se sa puta. Jao, nema me. Ustaj. Kako vas ni sramota da zavitlavate baku? Bako, gledaj tamo. Šta? Jao? Opet ove šalivdžije? Gotovo, sad ću vas naučiti pameti. Jao, fuj, kako smrdi smeće. Jao, ko je okačio ovu lampicu ovdje? U pomoć. Jadan, trenutak. Treba ga otkačiti od lampice. Mike, jesi se udario? Da li nas čuješ? Halo? Hey. Mike? Da, ja sam u redu. Dobro je. Hajde, sakri se brže. Ja sam iste boje kao i kanta za smeće. Znači da me baka neće primetiti. U pomoć! Ne mogu izaći. Ko je isključio svetlo? Kako ti je došlo u glavu da se sakriješ u smeće? To je loše mesto. Da, i smrdljivo. Hvala što si me izvadio, Mike. Kutija. Prvi sam je video. Ne, ja sam. Pusti me. Ti si izgubila. Šta to radiš? Eto ti. Moja noga. Ideja. Sakriću se u cev i staću ovdje. Onda me niko neće naći. Tako je. Ja sam genije, jel da? Šta? Drugari, gde ste? Halo? Tišina. Baka će nas čuti. Dobro, čutim.
Dakle, šta je ovdje? O, kakav smrad. To je neki užas. Ali nemam vremena, već čujem bakine korake. Moram se što brže sakriti. Ok. Da, staću ovdje. Tako je. Valjda se ne vidim. Odlično. A bolje izađite sami. Ajoj. Okliznula sam se. Ko je razbacao svo smeće ovdje? Ajoj. Kakav užas. Halo? Hitno mi treba vaša pomoć. Zdravo. Ćao, momci. Da. Iznesite ovo smeće, molim vas. Važi, nema problema. Jao, šta se dešava? Nisam razumeo zašto je tako teško. Ups. Evo te. Mladiću, to ćemo ostaviti ovdje. Nemoj više bežati od bake. Za malo te nisu odvezli. Šta radiš? Boli me. Našla sam i drugog nevaljalca. Nikad više nemojte plašiti baku. Oni nisu normalni. Hajde, diži to. Stanite. Ćao, bako. Ajde, devojčice, izlazi. Mogli su da vas odvezu na smeće. Razmišljajte sljedeći put kad se budete sakrivali. Bako, izvini nas. Krivi smo. Mnogo te volimo. Nećemo više tako. Ups, izvinjavamo se, odlazimo.